nekad zapitam se da li sam sam, da li je i koga još briga danas. Svuda oko nas mržnja, ljutnja, strah. Ljudi su probušeni, iz njih ulja bujica reči koje ne razumem. To više nije ljudski glas. Da li čuješ me, da li vidiš me, da li smo rulja ili još smo osobe. Pronađi me, pronađi se, dok imate. Ne želim da se plašim mraka, upalim vatru, budi baklja. Treba mi da znam da si tu, gusta je magla i hladno je. Ne mogu, ovdje mi vlama je. Treba mi da znam da si tu, treba mi da osjetiš. Treći maj. Čujem šta mislim, tog dana sve je buka, sve je bes, nema tihih. Sa svih strana reči, reči, misli, misli, izliv. Sve je naglas, sve je uglas, sve je užas, sve kipi. Ne, ne čujem šta mislim, šamaraju me stavovi. Objašnjenja, razlozi, teorije, vapaji. Nikome se ne čuti, nema tla, bezdani ambistu ispod. Zapušavamo pitanjem šta je s krivicom, ko je? Da li svaliti ili svi smo? Da li zapad ili istok? Da li filmovi ili igrice? Reality ili TikTok? Da li žaliti ili hitno naći izvor zla i skaliti? Zapaliti sve ili zapaliti odavde, al de? Ljudi govore, pišu, tumače, huca na angse. Moram da umaknem, ljudi su tužni, besni. Meni svaka misao izmiče. Stižem kući uveče, sednem, novu paklu načnem i tek u tišini shvatim da plačem. Treba mi da osvetliš put.